jutro tebi i našim gledocima. Čujem šta pričaš tamo u studiju. Mi nećemo ovde o prekograničnoj saradnji, već o saradnji sa resornim ministarstvima. Znatna sredstva se slivaju u grad, odnosno u našu opštinu, grad Pirot, i zahvaljujući toj dobroj saradnji sa resornim ministarstvima, o tome ćemo ovog jutra sa zamenikom gradonačelnika, gospodinom Vidojkom Panajotovićem. Dobro jutro i hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro i vama i gledalcima televizije Pirot. Počet ćemo od one vesti, preko 3 miliona doći će u naš kraj, ekologija, jedna savremena tema, aktuelna, pošumljavanje, Božurat, okej, šta će biti rađeno i da preciziramo koliko sredstava ćemo dobiti. Pa mi smo preko Ministarstva za životnu sredinu dobili dva projekta. Znači, Pirot kao grad dobio je najviše sredstava od ono što je ministarstvo podelilo. Dobili smo jedan projekat, to je pošumljavanje degradiranih površina i goleti na Božuratu, i vrednost tog projekta je preko 2.300.000 dinara, a drugi projekat je formiranje drvoreda. To je onaj nastavak radova što smo radili prošle godine, uzvod od kompenzacijalnog bazena, uzvod od gradskog kupališta i od mosta Gazela prema kotlarnici 1. maja. Znači, mi ćemo gore na Božuratu da sadimo preko 39.000 stabiljka bora, a ovamo ćemo saditi beli jasen, poljski jasen, smršu, jelu u drvoredu prema 1. maju. Vi ste neko ko je pobornik onog da prave vrednosti treba čuvati, pokret gora na, ne znam, mladi skauti, izviđači. Kako će ovaj projekat biti realizovan, postavljen preko šumskog gazdinstva, ali i tih mladih gorana? Treba vratiti akcije kao nekada da mladi učine nešto za svoju zemlju? Tako je. Nosilac ovog projekta je pokret gorana i meni je drago da ta organizacija postoji. To je nešto lepo što se može da se desi. To je jedna organizacija koja traje vjerojatno stotina godina i ne vidim razloga da ne traje i dalje. Ja sam pobornik i radnih akcija i sve ono što je nekada bilo dobro u bivšoj Jugoslaviji, kada su se ljudi, mali ljudi družili iz cele Jugoslavije, iz svake republike po jedna brigada. Ja sam lično učesnik 5 radnih akcija, tako da znam o čemu se radi. To su velike stvari, ljudi se zbližavaju, druže, a kad se ljudi druže, ono postaju prijatelji. Kad bi sve ovo trebalo da bude realizovano? Pa ja mislim do kraja godina treba to se završi. Ne vidim, mislim, ovih dana očekujemo da potpišemo ugovor, zapravo podisani ugovor prekuće sa ministarstvom. Sad očekujem da nam prebace sredstva i da mi to preko pokret ugovora završimo. Nedavno smo snimali direktorku predškolske ustanove, Milku Colić, ministarstvo na čijem je čelu Slavica Đukić-Dejanović. Ja kažem, nekad su važne i ta i lična prijateljstva, poznanstva. Prvomajski cvet, dobit ćemo jedan od najmodernijih vrtića, verovatno u Srbiji, možda i šire. Slažem se s time, radovi su u jeku, ja očekujem do kraja novembra to bude završeno. Očekujem i posjetu ministarke Slavice Đukić-Dejanović Pirotu, tako mi je obećana, i očekujem da završetkom tog vrtića mi rešimo jednom za uvijek problem lista čekanja dece za vrtiće. Mislim da bit će to jedan od najljepših vrtića, ne samo u Pirotu, nego i šire. Bio sam prisutan tamo, vidim šta se radi, zadovoljan sam radom izvođača, mislim da je stvarno shvatio ozbiljno i da ćemo ti mjesec dana pre roka to završiti. Znači, krajem decembra je bio rok, međutim, svi pokazatelji kažu da će krajem novembra taj vrtić biti završen i onda ćemo normalno u saradnju sa ministarstvom tražit ćemo određen broj vaspitača, medicinskih sestara da budu primjeni kako bi ta deca mogla da se prime u vrtić i da jednom za uvijek rešimo taj problem. I Pirot će biti jedan od retkih gradova gde neće biti lista čekanja. Da podsjetimo učešće grada i preko 10 miliona, koliko se ja sećam. Da, 10,7 miliona smo dobili od Vlada Republike Srbije, od resornog ministarstva Slavice Đukić-Dejanović, i mi imamo još 5,1 milijona smo mi dali iz budžeta, tako da očekujem da će ta sredstva biti dovoljna da se završe, normalno po projektu, da se završi taj objekat.
putna infrastruktura, uvek jedna važna tema, stalno ste na terenu, obilazite i pirotska sela i uopšte pirotski kraj, šta je ono što će se raditi, šta je aktuelno? Pa znate šta, ja sam uvek govorio, mi imamo preko 300 km lokalnih puteva. Mnogo toga smo uradili, ostalo je na 20 km, možda 25, koji pokušavamo da privršimo, to je put, ja mogu to kažem na pameti, već znam, non stop sam tu, to je prema Pokreveniku, gore, tamo imamo, nemamo asfalta, onda imamo Zaskovce 3 km, Ragodeš i Rudinje, ostalo kilometar i po dva na ova pravca, do Šugrina, tamo je kilometar i po, i onda idemo desno ovde, prema Sinjoj Glavi, to je najveći problem, tu je vrednost oko 120 miliona, 11 km, ali ćemo sledećeg godina raditi taj, tu da oni su jedno 4-5 km, to je u planu, napravili smo već projekte i kad imamo projekte onda možemo da tražimo pare ne samo iz naših budžeta, nego iz, i iz Beograda. Jer to je svrha naš ovdje, bavljanje politikom je da stvorimo uslove da ljudi bolje žive. A oni će bolje živjeti ako imaju i put i infrastrukturu dobro. Ako ne možeš da odeš do oca, do majku, do dedu, babu, negde, ili ako bi išao svaki drugi dan, ti ideš jednom u mesec dana samo da ne bi uštetio auto i bilo šta, onda tu nije to svrha naše bavljanje politikom. Nama je i mi smo obećali da ćemo na svaku selu imati asfalt. Ako ne sad, onda sledeće godine, mislim da će to ostati vrlo malo i da ćemo to završiti. Bilo je mnogo poziva, ljudi s pravom pitaju onaj putni pravac tamo prema Mrtvačkom mostu, kada je bezbednost u pitanju, šta tu može da se uradi prema Toplom dolu? Pa mi smo već raspisali javnu nabavku za projekat. Taj projekat, to je kompleksna situacija tamo. Znate, ranije je to minirano, pa je razbijena ta stena, pa non stop proleće dolazi, pa padaju ogromne stene na putu, da je već klizište napravljeno dole i mi ćemo to normalno s pomoć države da pokušamo da ga saniramo. Znači, sad u fazi je otvoren izrada projekta, a to mi nemamo tu operativu ovde, verovatno sa strane ćemo neka kuća raditi to i mislim da ćemo to u skorije vreme da saniramo, jer šteta je za ono lepotu, stvarno ono je prirodna lepota koju moramo iskoristiti. Tu je Zavojsko jezero, tu je taj kanjon Temštice, tu je Topli Do, s leve strane je gore Babin Zub, to je jedna destinacija koja stvarno može se iskoristiti. I to je blagodato za Pirot i mi ćemo sve uraditi da i taj put i pravac radimo. I za kraj ovog razgovora, eto, da iskoristi... Ja bih teo da kažem, ja imam ovde pozamašan spisak ono što se radi. Pirot je stvarno veliko gradilište. Ono što smo uradili, vi to znate. Evo, sad se radi gradašnica, Vuk Pantić, Milove Manića, Lava Tostoja, Trostoari, Novi Zavis radi, Vasa Pelagić je starije Novaka, 27. mart, onda Vidovdanska, Sremska, Čirile Metodije, 9. Jugovića treba da krene, Ržana, Trnjana treba da krene, Belovački put, Krupac, glavna ulica i još puno toga. Stvarno moram da priznam da je Pirot jedan od retkih gradova gde je postao pravo gradilište. I samo onaj koji je zlonamerna će da kaže da je ogromne promene imamo u gradu, moramo kakav promene na bolje. I svuda i radimo ravno i prema selima i ovde ulice u gradu i sami ste svedoci da Pirot polako menja svoj lik, ali na lepši grad i to nam je cilj da to radimo. S tim u vezi za kraj samo da pitam, danas dan opštine Babušnica, proslava, naravno i grad Pirot će u nedelju, danas 6. i 8. obeležiti dan oslobođenja u Drugom svetskom ratu od bugarske fašističke vlasti. Naravno, čuvate slobodarske tradicije i kao zameni gradonačelnik i na čelu ste SPS-a, kako će to biti obeleženo u Pirotu? Pa nosilac ovih proslava je Savez boraca i mi ćemo normalno kao i uvek, ja kao zameni gradonačelnik, kao predsednik Socijalističke partije gradskog organizacije u Pirotu, da učestvujemo tome, da damo pun doprinos tome, jer ako ceo svet slavi borbu protiv fašizma, zašto mi u Pirotu to ne bi to radili? Nama u programu Socijalističke partije Srbije piše da negujemo tradicije NOR-a i mi to radimo od početka pa stvaranje partije pa nadalje. Vi znate da smo mi naslednici Saveza komunista Jugoslavije, baštinimo njihove, ono sve što su oni radili, sve što je dobro, normalno, ali ne možemo da bežemo i ono što nije, ali sve što je normalno i vidimo, ceo svet slavi to, zašto mi ne bi, drugo u statutu grada piše da je praznik 8. septembar, 28. decembar, dan Pirot i 8. septembar, dan oslobođenja bugarske fašističke okupacije. Mi ćemo to
normalno prigodno, zajedno sa Udruženjem Saveza boraca, da to obeležimo. Eto tako, nedelja u 11 sati, Partizansko groblje, polaganje venaca cveća. Bana, toliko za ovo jutro, eto, mnogo informacija od Vidojka Panajotovića i o projektima i o putnoj infrastrukturi. Toliko za ovo jutro iz Skupštine grada Pirota.